Tenkovi koji učestvuju voze rutu od 3 kruga. Dužina jednog kruga je 4100 metara. Tokom prvog kruga posade gađaju ciljeve veličine tenka koji se nalaze na udaljenostima od 1600, 1700 i 1800 metara. Gađa se kalibrom 125 mm. Posade gađaju optikom tenkova bez savremenog sistema za upravljanje vatrom. U drugom krugu gađa se meta u obliku helikoptera iz mitraljeza na kupoli kalibra 12,67 mm. Cilj se nalazi na udaljenosti od 900 metara. I u trećem krugu mitraljezom kalibra 7,65 mm gađa se meta širine 3,5 i visine 2,5 metra. Svaki promašaj kažnjava se dodatnim krugom dužine od 500 metara. Tokom svakog kruga tenkovi moraju da prođu kroz razne prepreke na terenu, cik-cak poligon, eskarp, krivo brdo sa preprekama, jarak sa vodom ili rov. Propuštena ili nepropisno pređena prepreka vodi vas na kazneni parking ili obavezni pit stop. Dobrodošli u treću epizodu tenkovskog biatlona 2022. godine. Evo smo opet na poligonu Alabino i gledamo drugu trku prve divizije ove sezone u kojoj učestvuju Kazahstan, Uzbekistan, Venecuela i Vijetnam, odnosno prve posade ovih država. Kada je reč o prvoj diviziji, u prvoj diviziji smo u prvoj epizodi imali duel Mongolije i Azerbejdžana u kojoj je Mongolija ostvarila bolji rezultat. Kada je reč o drugoj diviziji, u prethodnoj epizodi sastale su se selekcije Mjanmara, Sirije, Jermenije i Laosa. Najbolji Mjanmar, sjajan rezultat od ispod 30 minuta. Evo i posade Kazahstana koja će nastupiti u ovoj trci. Nju predvodi komandat Bek Sulta Alad Bergen, zatim njegov nišandžija Sungat Sedu Akonsou i zatim vozač Sultan Kutekešov. Kada je reč o posadi Uzbekistana, nju predvodi komandant tenka Shazod Mamadyorov. Evo komandanta, zatim tu je nišandžija Islombek Sobirov i vozač Karim Urunov. Treća posada koja će učestvovati danas je prva posada Venecuele koju predvodi komandant tenka Viktor Sanchez. Njemu će se pridružiti u ovom tenku kolege Diego Navarro koji će biti nišandžija i Wilfred Solorzano koji će voziti tenk prve posade Venecuele. I četvrti učesnik današnje trke, prva posada Vijetnama koju predvodi komandir tenka Vyong Van Shep, zatim tu su Phan An Tuan i vozač Chu Van Tung. Velika podrška sa tribina za posadu Vijetnama. Kada je reč o rezultatima u prethodnim nastupima, naravno ubedljivo najbolja posada Kazahstana koja je u svim svojim nastupima, a od početka je zauzela mesto među prvih 5, ima dva druga mesta, 2 treća, 3 četvrta mesta i 1 peto za
posadu Kazahstana i u ovoj današnjoj trci Kazahstanci veliki favoriti. Dvadeset jedna zemlja učestvuje ove godine. Podeljeni su u dve divizije. U prvoj diviziji Azerbejdžan, Belorusija, Kina, Kazahstan, Kirgistan, Mongolija, Rusija, Uzbekistan, Venezuela i Vijetnam. Mongolija i Azerbejdžan su već odradile tu individualnu trku. Sada je vreme za ove 4 posade. Prvi će startovati Kazahstanci. Krenuo je Kazahstan, sledi ovaj prvi deo poligona i cik-cak vožnja. 4,5 metra razmak između ova prva dva stubića, zatim između 15 metara između ovih drugih, gde se vozi cik-cak vožnja. Za sada bez ikakvih problema Sultan Kutekešov prolazi ovaj prvi deo poligona, kako se i očekivalo od Kazahstana, koji, kažem, prošle godine je zauzeo visoko treće mesto. Odličan rezultat u prvoj trci druge divizije ostvario je Mjanmar, čije vreme bilo ispod 30 minuta, 28:31, ako se ne varam. Čak bolje nego Mongolija i Azerbejdžan, koji se nalaze u prvoj diviziji. U tom prvom sudaru posada iz prve divizije Mongolija je bila uspešnija od Azerbejdžana. Spremna posada Kazahstana za put ka strelištu. Gađaće prve 3 mete na razdaljini od 1600, 1700 i 1800 metara. Evo na strelištu Kazahstanaca. Prve 3 mete. Ajmo da vidimo prvi pokušaj. Da li je ovo pogodak ili promašaj? Meni se čini promašaj. Upravo tako. Da vidimo šta će biti sa drugim pokušajem kazahstanske posade. Drugi pokušaj, precizan. Sungat Sedu Akasovu gađa za Kazahstan. I da vidimo treći pokušaj. Svaki promašaj donosi 2 kaznena kruga od 500 metara. Zato je svaki ovaj pokušaj vrlo važan. I pogodak. Pogodak Kazahstanaca. 2 od 3 mete je pogodila posada Kazahstana. Ne preterano, ipak zadovoljstvo u komandnom centru. Morat će u 2 kaznena kruga. Evo još jednom da vidimo kako je to izgledalo. Prvi promašaj i to vrlo blizu je prošlo. Ali zato sledeće 2 pokušaja vrlo precizna. Dobar rezultat sve u svemu.
Evo, još jedno vidimo sjajno gađanje posade Kazahstana i naravno oduševljenje kolega na tribinama. Dok Kazahstanci voze svoje kaznene krugove, krenula je posada Uzbekistana. Evo zbog čega voze te kaznene krugove. To je bio prvi pokušaj. Da vidimo kako se Karim Urunov, koji vozi tank Uzbekistana, snalazi na ovom poligonu, za sada veoma uspešno, spremni i Uzbekistanci da dođu do strelišta. Kazahstan, posada Kazahstana, već vidimo odlično prolazi. Uzbekistan ima ovo četvrto takmičenje na tenkovskom biatlonu. 2019. godine su zauzeli prvo mesto u drugoj diviziji i to ih je promovisalo u člana prve divizije. 6. mesto 2020. 5. 2021. Odlični rezultati za posadu Uzbekistana. A ipak su ono bila sva 3 pogotka za Kazahstan, ja se izvinjavam. Tako da nije bilo kaznenih krugova i zato Kazahstan grabi ka poligonu. A da vidimo kakav će učinak imati Uzbekistan. Islombek Sobirov je čovek koji će odlučivati o sudbini uzbekistanskog tenka. Prvi pokušaj, sjajno! Bez mnogo čekanja, bez mnogo nišanjanja, ali odličan pogodak Sobirova. I druga, odlična i druga, pravo u metu i to sjajni pogodci. Da vidimo, Kazahstan već blizu kraja prvog kruga. Sedam 14, mislim da je vreme Kazahstanaca na kraju prvog kruga, a Uzbekistan i treća. Kakvo oduševljenje na tribinama. Bravo, bravo, bravo za Islombeka Sobirova. Evo strelca. Tri od 5, odnosno 3 od 3 Uzbekistan, 3 od 3 Kazahstan. Krenula je posada Venecuele za koju vozi Wilfred Solorzano. Wilfred Solorzano, Venecuela je započela dok mi gledamo pogodke Uzbekistana. Venecuela redovan učesnik prve divizije. Prošle godine zauzeli su 10. poziciju. Najbolji rezultat 2019. godine 7. mesto. 8., 9., 10. i 11. A Uzbekistan preti da dostigne vreme Kazahstana. Biće ovo zanimljiva borba, veoma, veoma zanimljiva borba i veliki, čini mi se, derbi već u ovoj prvoj trci.
Spremaju se iz posede Venecuele za gađenje. Prve 3 mete. 7:14 čini mi se da je bilo vreme Kazahstana za kraj prvog kruga. Za Venecuelu gađaće Diego Navarro. Uzbekistan i Kazahstan bez promašaja i veliki imperativ pred posadom Venecuele. Kakav prolaz Kazahstanaca. Evo Kazahstana na eskarpi. Sjajno, impresivan. Venecuela stiže na strelište. Još jednom, 3 mete na 1600, 1700, 1800 metara. Da vidimo Diego Navarro na iskušenju. 7:14, kao što sam rekao, prvi krug. Bolji Uzbekistan. I to za čak minut i 4 sekunde, 6:10. Sjajni rezultati jednih i drugih, ono što mogu reći u odnosu na onaj prvi dan kada smo gledali Mongoliju i Azerbejdžan. Promašaj, čini mi se, Venecuele, upravo tako. Još jednom su i Uzbekistan i Kazahstan potvrdili zašto se nalaze u najvišem krugu favorita za sjajan plasman. Drugi pokušaj Venecuele. Još jedan promašaj. I sva tri promašaja posade Venecuele. Moraće na krugove, kaznene krugove. A da vidimo metu. Kakav dan za Kazahstan, za njihovog strelca Sungata Seduakansova. Kakav sjajan dan za njega. Pogođena i 4. meta i to u rekordnom roku. Već se Uzbekistan sprema za novo strelište. Minut i 4 sekunde je posada Uzbekistana imala prednost. A mi još jednom gledamo kako je Venecuela promašila, posada Venecuele je promašila sve 3 mete. Naravno, Četiri od 5 Kazahstana, očekujemo Uzbekistan na strelištu. Evo prvo eskarpe. I oni to bez problema prolaze. Venecuela, em što nije pogodila, em što sa dosta problema na strelištu. Da vidimo da li iz dodatnog pokušaja mogu da pogode.
Podrška stiže sa komandnog centra. 3 promašaja u prva 3 pokušaja. Dugačka koncentracija sada Diego Navara. A za to vreme Uzbekistan je već stigao na strelište i gađa helikopter, tačnije maketu helikoptera. Za sada promašaj, ali je... A ne, ipak ne. Da. Pogodak Uzbekistana. Sjajan dan i za Islombeka Sobirova. Sva 4 pokušaja je uspešno ostvario. Kazahstan također 4 pogođena, ali sa jednim dodatnim naoružanjem. Komandir Mamadjorov je preuzeo u ovom trenutku svu odgovornost. Da vidimo Venezuela. Čini mi se da dosta problema sada kod posade Venezuele. Nešto slično se dogodilo i Jermeniji. Evo tog 4. pokušaja. Ni on nije bio uspešan. Da vidimo vreme Kazahstana posle 16:23, kraj drugog kruga za Kazahstan. Imao je minut i nešto više zaostatka posle prvog kruga za Uzbekistanom. Ali kako god da... 6 kaznenih krugova za Venezuelu. Što je svaki krug po 500 metara, znači 3 kilometra kazne za posadu Venezuele. I bit će to nenadoknadivo sigurno u ovom duelu sa Kazahstanom i Uzbekistanom. U ovom trenutku može da krene i posada Vijetnama. Čekali su Vijetnamci da završe na strelištu. Kolege iz Venezuele, Vuong Van Schep je komandant tenka Vijetnama, Phan Antoine i Chu Van Tung, njegove kolege. Kada je reč o Vijetnamu, Vijetnama prošle godine zauzeo 9. mesto, godinu dana pre toga bio prvi u drugoj diviziji, prethodno drugi u drugoj diviziji. Očekuje se od Vijetnama da opravda tu promociju među najbolje tenkovske posade. Evo Venezuela koja mora da odveze 6 kaznenih krugova, odnosno 3 kilometra. A da vidimo, Kazahstan i Uzbekistan vode veliku borbu. Za što bolji rezultat. Vijetnamci se spremaju za izlazak na prvo strelište. Передают его своим коллегам, которые загружают в дальнейшем уже в танк. Итак, ну что ж, социалистическая республика... 3 mete na 1600, 1700, 1800 metara. Поднимает полевой арбитр, что говорит экипажу о том, что можно продолжать движение. Još jednom gađa se samo optikom, bez savremenih sistema. A završava Uzbekistan drugi krug. Minut 29 brži od Kazahstana. Ali kakva vremena i za jednu i za drugu posadu.
Sjajno, sjajno. 4 od 5 pogodaka i gotovo bez kaznenih poena. Da vidimo Vijetnam na strelištu. 1800 метров. За дальность до цели. В какую? Za Vijetnam Phan Antoine. Не знает никто. Но сейчас, к сожалению, недолет. Промах. Мишень не поражена. Как минимум один боеприпас дополнительный придется брать сборной Вьетнама. Использовать для того, чтобы все же справиться с этой мишенью и поразить ее. Итак, две еще мишени в поле. Мы видим, что... Još uvek koncentracija. Evo prvog hica. Čini mi se promašaj, upravo tako. Корректировать наводчика, корректировать обязательно в тренерской группе через командира танка. Итак, третья мишень. Будет ли попадание? Очень нужно. Очень нужно попадание сейчас. Da vidimo da li će biti uspešnija Удастся поразить и теперь. posada Venezuele iz drugog pokušaja. Da! Pogodak za Phan Antoine. Справится с двумя мишенями и, минуя штрафные круги, продолжит движение по трассе круга. I da vidimo, Два дополнительных боеприпаса придется загружать, а пока... u međuvremenu je Kazahstan stigao do treće mete. Gledate uporedo. Desna strana je Kazahstan koji gađa i pogodak Kazahstana. Još jednom sjajno gađa Sungat Sedu Akasov. Maksimalan učinak 5 od 5 za Kazahstan. Biće ovo sigurno najbolje vreme. Evo i komandanta Sungata Sedu Akasova. To jest nišandžije. Odličan danas, 5 od 5, doduše samo kod prvog, na prvom strelištu je morao da uzme i četvrti pokušaj. Vijetnam za sada samo jedan od 2 pokušaja pogotka. Venezuela je, kao što možete vidjeti, uzela i 3 dodatna, ali nije uspela da pogodi ni jednu metu. Pogodak za Vijetnam. To je bio dodatni pokušaj za Vijetnam, ali pogodak. I treći pogodak za Vijetnam uz dodatni drugi pokušaj. 3 od 5 za Vijetnam. Ali pogledajte kakav učinak imaju Kazahstan i Uzbekistan. Evo ga, Phan Antoine. Kreće Vijetnam u ostatak ovog prvog kruga. Uzbekistan i Kazahstan već blizu kraja. Naravno, očekuje dugo Vijetnam da Venezuela napusti strelište. Evo još jednom promašaj, a zatim i uspešni hici. Phan Antoine. Итак, в готовности сборная Узбекистана. В эфире мы слышим о том, что докладывает командир, о том, что боеприпасы загружены. Команда Узбекистана будет вести боевую стрельбу по мишени номер 9. Пока вновь в повторе работа Odličan pogodak сборной Вьетнама. i naravno oduševljenje na tribinama. Najbučnije i čini mi se najviše navijača imaju Vijetnamci, a sada Uzbekistan završava treći, a Venezuela
prvi krug. Справа, но не допущено столкновение. Осторожно. Pardon, Kazahstan. Боевые машины, механики водителя. 40 metara ovog prolaza. Pa zatim idemo u rov. Впереди еще одно препятствие. А пока A za to vreme Uzbekistan na treći put na strelištu. все готово. И уже ведет боевую стрельбу. Мы видим, как поднимается. I pogodak! Pogodak Uzbekistana i Uzbekistan 5 od 5. Definitivno Islombek Sobirov danas najprecizniji. 5 od 5 bez dodatnog naoružanja, bez dodatne municije. Islombek Sobirov, strelac dana. Uskoro će Kazahstan završiti svoje takmičenje danas. Svaka čast za... Ovo su kazneni poeni, odnosno pit stop za greške. I evo, Kazahstan završava. Ulazi u ciljnu ravninu. Samo da vidimo kojim vremenom. Definitivno bolji i od Mongolije i od Azerbejdžana. 25:57. Odlično, odlično vreme za Kazahstan. Zadovoljni u komandnom centru. Evo, ove reakcije sve najbolje govore. A evo i da vidimo Vijetnam posle prvog kruga. Vijetnam zaostaje 3 minuta za Uzbekistanom, minut i 51 sekundu za Kazahstanom. Evo i Venezuela završava prvi krug, ali veliki zaostatak za posadu Venezuele. Vijetnam može da se umeša visoko. Da vidimo samo, sada čekamo da Uzbekistan... Ovde još nova greška posade Venezuele. Novi kazneni poeni. Čekamo da Uzbekistan završi svoju trku. Ostalo im je još tačno 3 minuta da prođu kroz ovaj ostatak trećeg kruga. Mi još jedno gledamo potez, odnosno loš pokušaj posade Venezuele. Kreću iz Venezuele u posljednji krug, u drugi krug. A da vidimo, može li Uzbekistan da prestigne rezultat Kazahstana? I jedni i drugi maksimalni na strelištu uz jednu dodatnu municiju za Kazahstan. Imali su minut i po prednosti pre početka trećeg kruga. Bliže se ciljnoj ravnini. Sledi ovaj rov, uspešno pređen, dubine 2 metra, dužine 21 metar. Ima i kaznenih poena odnosno kaznenih sekundi za Uzbekistan. Delit će ih sekunde, sada je definitivno. Da vidimo, mi gledamo Vijetnam koji se približava novom strelištu i novom gađanju. Ali sve nas interesuje, da li će Uzbekistan ili Kazahstan danas osvojiti prvo mesto. Po svemu sudeći Uzbekistan za
Približava se ciljnoj ravnini, ciljnoj liniji. Uzbekistan sa 25, 25-18, 38 sekundi ispred Kazahstana. 39, tačnije. 39, kako zadovoljstvo kod Uzbekistanaca, ali i jedna i druga posada sjajna. Pogotovo ovu koju je predvodio Mamadjorov, komandant tenka, zatim Sobirov, Nišandžija i Karim Urunov. Sjajna vožnja. I definitivno i jedna i druga posada bolja i od Mongolije i od Azerbejdžana, ali ne samo da su bolji od te dve posade, bolji od Venecuele i Vijetnama i naravno veliki kandidati za visok plasman na ovogodišnjem tenkovskom biatlonu. Na pit stopu, odnosno kaznenim poenima, Vijetnam, evo sada ćemo možda vidjeti i zbog čega. Evo vidite zbog čega. Chu Van Tung je vozač Vijetnama. Vijetnam stiže na drugo strelište. Dosta uzbuđenja i nekako posle ove strašne trke Kazahstana i Uzbekistana. Sada je malo splasnula atmosfera, ali da vidimo da li Vijetnamci mogu da ostvare rezultat vredan borbe za vrh na ovogodišnjem tenkovskom biatlonu. Komandant tenka Vjong Van Šep. Major Šep gađaće helikopter. I da. Opravdao je komandant svoje zvanje i svoju odgovornost. Čestitke stižu odmah sa komandnog centra. Vjong Van Šep. Nastavljaju drugi krug Vijetnamci. 15:35 za sada vreme. Venecuela i Vijetnam su za sada ostali na poligonu. Dosta problema za Venecuelu, nešto slično smo gledali, kažem, sa Jermenijom. Tek sada stiže Venecuela na drugo strelište, iako je Vijetnam krenuo dosta iza njih. Ali onaj prvi dolazak na strelište i oni promašaji Venecuele su skupo koštali. Viktor Sanchez, komandant tenka. Россия и Киргизия. Во втором дивизионе Лаос, Армения, Сирия, Мьянма, Иран. Da vidimo da li mogu bar malo da poprave utisak kada je reč o gađanju. В том году также участвовали, не так давно стали принимать участие в конкурсе представители Судана. Много есть еще чему Судану поучиться в выполнении задач конкурса, но тем не менее
Стремление есть, а это самое главное. Посмотрим, что нам покажут суданские танкисты. Пока работа венесуэльской сборной. Командир танка продолжает ведение боевой стрельбы. Но пока мишень целая и невредима. Спайр не срабатывает. И мы видим, как трассы пролетают мимо мишени. Нужно корректировать. I dalje bez pogotka Вперед ниже сейчас. tank i posada Venezuele. Заработал штрафной круг. Командир танка команды Венесуэла. Nije pomogao ovdje ni komandir tenka Viktor Sanchez, Laos, pardon, Vijetnam se približava kraju drugog kruga. Vidjet ćemo, bit će interesantno da vidimo koliko će Vijetnam zaostajati za posadama Uzbekistana i Kazahstana. Čini mi se da će teško Vijetnamci dostići ovaj rezultat, ali ovo je fenomenalno vreme, tako da morat će na pit stop. Вьетнама на пидстопе нужно выполнить контрольный осмотр машины за нарушение порядка преодоления препятствия. Мы помним, что нарушение было зафиксировано в ходе преодоления препятствия Косогор. Зацепили два ограничительных столба и Dva nova kruga kaznena za od 500 metara za posadu Venezuele, koja definitivno deluje da će u ovoj prvoj diviziji biti blizu dna tablice. Kreću Vijetnamci, za sada dva bez kaznenih krugova, ali zato dva pit stopa za posadu Vijetnama. Ovdje dobar prolaz, ovo brdo visoko 60 metara, najviši vrh na gotovo 7 metara. Ne baš tako sigurna vožnja Chu Wangtunga. Idemo sada kroz ovaj prolaz. 30 km na čas, 33 brzina tenka kojim rukovodi posada Vijetnama. Sad odličan prolaz. Dobar ovde, 26-godišnji Chu Wangtung. Prolazak uspešno i kroz rov. Bela zastavica podignuta. I uskoro Vijetnamci završavaju i drugi krug, ulaze u treći. Samo da vidimo koje je vreme u odnosu na Kazahstan i Uzbekistan. Dobar zaostatak. 6 minuta u odnosu na Uzbekistan, nešto manje od 5 u odnosu na Kazahstan. Ali sve u svemu nije ovo tako loše vreme za posadu Vijetnama. Još jednom ponavljam, ogromnu podršku imaju. A sada se spremaju za početak trećeg kruga. Naravno, važno je da u ukupnom zbiru budete među 8 najboljih koji će se plasirati u polufinale.
A evo uz puno muke Venezuela stiže u završnicu drugog kruga. Da vidimo sada kroz ovaj prolaz kako će proći, kojom brzinom posada Venezuele. Wilfred Solorzano, 37 km na čas ovde. Idemo u rov. Uspešno pređena i ova prepreka. I da vidimo kraj drugog kruga za Venezuelu. Veliki zaostatak. Otprilike 17 minuta, 16 minuta za vodećim Uzbekistanom, 18 minuta i 19 sekundi za vodećim Uzbekistanom, a nekih 12 minuta u odnosu na Vijetnam, 2 sekunde manje. Po svemu sudeći već imamo i raspored ove 4 posade, ali naravno Vijetnam se takmiči i sa onima koji su već završili, a to su Mongolija i Azerbejdžan. Gledali smo u prvoj epizodi ovogodišnjeg serijala, ekskluzivnog serijala na televiziji Front. Vijetnamci eskarpu dobro prolaze, bez greške. Mongolija i Azerbejdžan su već završili takmičenje, odnosno prvog dana. Vidjet ćemo kako će izgledati plasman ovih 6 posada posle prvog dana. Ono što sam siguran, to će da će Uzbekistan biti prvi, Kazahstan drugi. Evo da vidimo zbog čega je kažnjena posada Vijetnama. Evo još jednom. Pit stop za njih. По ведению пит-стопов на трассе конкурса танковый биатлон было принято руководителем конкурса танковый биатлон, главнокомандующим сухопутными войсками. Ovaj pit stop je na snazi od, čini mi se, 2016. godine, kada su promenjena pravila. Prethodno su se dodavale sekunde. Evo i posade Venezuele koja je započela posljednji 3. krug. A evo i Vijetnamaca 3. put na strelištu. Da vidimo 4 od 5 uz 2 dodatna punjenja imaju Vijetnamci. Bez kaznenih krugova, ali da vidimo. Mogu li još jednom da budu precizni? Širina ove mete još jednom
Ponavljam, oko Поэтому никаких сомнений нет. 3,5 metra, visina 2,5 metra. Судья после ведения боевой стрельбы после заезда. И уже после осмотра мишени, когда судьи прибывают, Fan Antoine состоится заседание судейской коллегии, gađa. просмотрены все повторы, запрашиваемые судьями, запрашиваемые членами команд и руководителями команд. И уже по результатам заседания окончательный протокол дня будет распечатан, подписан всеми членами судейской коллегии. Собственно говоря, и результат Za sada neprecizni Vijetnamci. таковым навсегда. Мишень номер 9 на экране. Мишень синего цвета для команды Вьетнам. Ну что ж, стрельбу пока не ведет, но оператор ведет поиск цели. А боеприпасы загружены. Komandir, Стрельбы. Время идет. komandant tenka Vijetnama Vyong Van Shep. I ništa, morat će Vijetnamci u 2 kaznena kruga, a to će im oduzeti dosta vremena. 500 metara je jedan krug, ali promašaj. Финишировать, но есть необходимость, и обязательно экипажу придется зайти на штрафной. Vidjet ćemo da li će ih to koštati pozicije ispred Mongolije i Azerbejdžana. 50 секунд уже позади. Догнать Узбекистан и Казахстан однозначно не получится. A ovde novi problemi za posadu Venecuele. Дезориентировался механик-водитель. По какой-то причине сошел с трассы, но выровнял боевую машину. Нужно Skoro da je izašao sa staze быть осторожным. Wilfred Solorzano. Исходить. Ясное дело, танку не страшно сойти с трассы, проедет он где угодно, но Ali verovatno sve iz želje da nadoknadi ovaj zaostatak. индивидуальные гонки, как и в эстафете, нужно именно по ней. Так, продолжает движение, глубокий поворот, и впереди косогор. Da vidimo da li će biti novog pit stopa za Танка хорошо Venecuelu. часто не цепляя. Что и демонстрирует. Bela zastavica bez greške ovde. Idemo na posljednju eskarpu danas. Немножко сбавить скорость, но не останавливаться, это важно. Это одно из самых главных условий преодоления препятствий эскарп. С ней справляется механик-водитель команды Униши. Ispravio je svoj tank Солорсана Агилар. Solorzano. Еще один косогор. Впереди последняя огневая задача Idemo na Koso brdo. команды Униши. Напряжение сейчас на вышке, вблизи. Bez greške. Ovog puta prolazi posada i tank Venecuele. Который должен довести боевую машину до финиша и не нарушить порядка преодоления препятствий. Ну и, конечно же, на наводчика-оператора, у которого впереди еще одна огневая задача. На прямолинейном участке Vijetnam na pravcu, brzina, koliko sam mogao da vidim ovde, maksimalna 55, ali vidjet ćemo na kraju ovog četvoroboja ko je ostvario koje brzine i vremena. Evo ponovo na strelištu posade Venecuele. выходит из танка. Da vidimo da li mogu ovu posljednju metu da Его сейчас можно начинать. pogode i bar malo poprave utisak И только вперед. danas. 15 боеприпасов, 5 из них с трассирующими пулями. Все члены экипажа занимают штатные места. Закрыть люки нужно обязательно. Итак, мишень номер 9 в поле. 700 метров. Da vidimo. Наводчик-оператор самостоятельно по команде тренера на начало ведения стрельбы самостоятельно ведет поиск цели, как только обнаруживает ее, открывает по ней прицельный огонь. Остается лишь только дело за малым. Поразить эту мишень и пройти мимо штрафного круга. Victor Sanchez, Diego Navarro. Ну а пока мишень Ništa u prvom pokušaju. мишень целая
Мишени стеклянные. Мы видим сейчас, как вблизи мишени очень Blizu mete, ali поднимая клубы пыли, но попадает pogodak, evo napokon pogotka za posadu Venecuele. оператор справляется с этой целью, и одна из 5 мишеней Jedna od 5 meta pogođena uz čak 3 dodatna punjenja. поражена. Venecuela definitivno posljednje plasirana u ovom dvoboju, ali kažem, Результат 2 минуты 20. rezultat njihov će se porediti sa ostalim učesnicima prve divizije. Definitivno ne tako zapažen, a ono što možemo i sada odmah da tvrdimo da su Uzbekistan i Kazahstan verovatno među velikim favoritima za plasman u završnicu. Još jednom gledamo pogodak Venecuele, posade Venecuele. Августа нас с вами ждут 2 заезда второго дивизиона, в котором сойдутся Иран, Мали, Зимбабве, Южная Осетия. А также в следующем заезде завтра второго дивизиона Абхазия, Таджикистан. Grabi Vijetnam, grabi Venecuela ka završnici. Venecuela na pravcu 62 km na čas, koliko 66, da vidimo, vidjet ćemo na kraju kolika je maksimalna brzina bila i posade Venecuele. Vijetnam blizu završnice svog učešća u ovoj individualnoj trci. Veoma uzbudljiv danas dvoboj Uzbekistana i Kazahstana. Sve je odlučeno u samo 39 sekundi. Evo završnice za Vijetnam. Da vidimo koje vreme je postigao Vijetnam. Непростое препятствие, сложное оно тем, что после прямолинейного скоростного участка установлены мины. 34 53 za posadu Vijetnama, 9 minuta i 36 sekundi za ostatka za vodećim Uzbekistanom. Ali velika radost među navijačima Vijetnama. Sve pohvale za posadu Viong Van Shep, komandant tenka Phan Antoine i Chu Van Tung. Evo njihovih navijača koji su zadovoljni. Vijetnam treći danas. Završavaju kao treće plasirani. Uporedit ćemo i njihova vremena naravno sa posadama Mongolije i Azerbejdžana. Pa da vidimo u tom generalnom plasmanu na kojoj se poziciji nalazi Vijetnam. Čekamo da još posada Venecuele završi svoj treći krug, pa da sumiramo posle 6 posada učešće u ovoj individualnoj trci. Juče smo imali odličan nastup Mjanmara u prvoj utrci druge divizije, koji je također bio ispod 30 minuta. Doduše ne ovako sjajno kao Uzbekistan i Kazahstan. Nešto više od 28 minuta je bilo potrebno posadi Mjanmara, ali oni su, kažem, druga divizija i verovatno veliki favoriti da se već naredne godine nađu u društvu najboljih. Prolazi posada Venecuele kroz rov i polako stiže
u ciljnu ravninu. Nešto više od 47 minuta biće vreme za Venecuelu koje definitivno postavlja na posljednju poziciju posle 6 odvoženih trka, odnosno posle 6 posada koje su završile trku. Aplauz i za posedu Venecuele koju je predvodio komandant Viktor Sanchez, s njim bile kolege Diego Navarro i Wilfred Solorzano. Sve u svemu, čini mi se da je ono prvo strelište bilo presudno za posadu Venecuele koja je izgubila i dosta vremena, izgubila i dosta. Evo vidimo sekundi. Uzbekistan 72 km/h, maksimalna brzina 25:18, 25:57 Kazahstan, 34:53 Vijetnam i 47 minuta i 5 sekundi Venecuela. To je današnje vreme, vreme današnjih posada. Sve u svemu, fantastične vožnje i Uzbekistana i Kazahstana. Tu su detalji odlučivali o tome ko će biti najbolji. Uzbekistan je imao prednost od 39 sekundi. Evo i konačnog plasmana posle ovih 6 posada. Uzbekistan prvi, Kazahstan drugi, Mongolija i Azerbejdžan su ipak bolji od Vijetnama i Venecuele. 31:10 Mongolija, Azerbejdžan 32:43. Sjajna vožnja, kažem, Uzbekistana i Kazahstana koji su već istakli svoju kandidaturu za plasman u samu završnicu. Tek sada vidimo da je i rezultat Mongolije, imali smo priliku da uporedimo, bio veoma dobar. Da vidimo malo i sumiramo utiske današnje trke. Venecuela na 4. poziciji. Veliki problemi za Venecuelu, pre svega u gađanju. Nisu uspeli da pogode mete, onda i dosta kaznenih, odmah je to proizvelo i dosta kaznenih krugova i Venecuela je zauzela 4. poziciju današnje trke. Ukupno, vidjeli ste, od 6 posada Venecuela ubedljivo poslednja. Nisu se proslavili Viktor Sanchez i njegove kolege, ali za razliku njih dobra vožnja Vjong Van Šefa i njegove posade. Imali su Vijetnamci malo problema na strelištu, ali na kraju treće mesto uz učinak koji ih je doveo ukupno na 5. poziciju u generalnom plasmanu od trenutno 6 posada. Ispred njih Mongolija i Azerbejdžan. Mongolija 3, Azerbejdžan 4. Ali Vjong Van Šep, moji njegovi navijači mogu da budu zadovoljni prikazanim na poligonu. Palabino. A onda potpuno su sve oduševili Kazahstanci i Uzbekistanci koji su bukvalno imali derbi već u ovom prvom nastupu. Detalji, sekunde i na kraju jedan pokušaj više u prvom gađanju su odlučili da Uzbekistan bude ispred Kazahstana. Kazahstan je na prvom gađanju imao potrebu za dodatnim naoružanjem, odnosno dodatnim pokušajem, i to ih je sigurno koštalo prvog mesta. Danas i ovih 39 sekundi zaostatka, a verovatno
čovek koji je najzaslužniji danas za ovo prvo mesto, Islombek Sobirov, major Islombek Sobirov, koji je bio 100% precizan. 5 od 5 je gađao, odlična vožnja Karima Urunova i komandant Šahazot Mamadjorov mogao je biti potpuno zadovoljan, jer je Uzbekistan osvojio prvo mesto danas i posle 6 posada koje su prošle poligon, Uzbekistan na prvoj poziciji. Toliko za danas. Čujemo se i vidimo ponovo. Ostanite uz televiziju Front.